Evo nas u studiju Happy Televizije, jutarnji program Dobro jutro Srbije. Naš naredni gost, gospodin Marijan Rističević. Dobro jutro i dobrodošli. Narodni poslanik. Čovek, kritičar, mafije, politike, svega. Neki atentat je pokušao, okviznosi se, neko ti je podmetno nogu. Neko je podmetno led. Neko ti je led podmetno. Neću gledam da vi niste vredni kao kod nas na selu. Kod nas na selu jedva čekaju ljudi da padne se negde, uzmu lopate malo da se razgibaju, a vi očigledno previše šetate. Mi odmah uđemo u studio, ne stižemo. Pa se to ono uglače. Izgleda da je pred vašom televizijom bilo ovih šetača. Jeste, imamo puno ljudi. Možda opozicija postavlja taj sneg protiv vlasti, da se neko okvizne. Kada dolazi kod nas u emisiji. Moje mišljenje je da ne šetaju ugroženi. Šetaju, koliko ja vidim, dobro obučeni, čak firmirani, dobro ugojeni. Šetaju bahati, verovatno. Šetaju siti i napiti, kako to... Čekaj, siti i napiti šetaju i demonstriraju. Siti i napiti, dobro obučeni, dakle, sa firmiranom garderobom. Jer ima tamo sirotinje, ima seljaka. Sirotinji, koliko ja vidim, nije stalo od toga. Sirotinji je stalo od izađu iz čabra u kojoj su i gurnuli upravo toj ti siti i napiti koji bi ponovo da... Ponovo da ih ta ista sirotinja izabere. Pošto ta sirotinja neće ih izabere, oni su demokratiju definisali kao... volju manjine. Dakle, njima je dolazak na vlast preko izbora, to je za njih diktatura, a dolazak na vlast nasiljem i uličnim protestima, to je za njih demokratija. Dakle, oni su za slobodu, ali samo za sebe, slobodu na parče. Ja kad ih gledam onako sa strane, za mene je crtani film ozbiljnija varijanta od njih. A ti razumeš šta oni traže? Pa koliko ja vidim, traže hleba bez motika, ono traže vlast bez izbora. Dakle, ja nisam razumio šta traže. A znam šta ne traže. Mi kad smo protestovali... Ali ti voliš hleb bez motike, zato se baviš politikom. Ko ti je rekao to? Ne. Ja najviše volim hleb sa motikom. Sa motikom? Da. Znači, znaš sve. Motike, Marić je jedna uvek rezervisana da neko hoće da pomogne. Ja vam moram reći da kod nas na selu teško možete doći do radne snage. Recimo, čovek koji mene menja imao 3.000 do 4.000 dinara kad sam na skupštini, neko hoće da vozi traktor i tako dalje. Veoma je teško doći do radne snage. Čekaj, ti imaš zamenika u polju, u njivi. Pa kad idete na skupštinu, neko mora da vas zameni na traktoru. Ja nisam od onih koji izostaje iz javnog posla. Dakle, najlakše bi bilo da ostanem kući i da te troškove nemam i da još usput, razumeš, zaradim i ako nisam bio na sednicom. Evo, recimo, moj prijatelj, po znacima navoda, Ješić, ne dolazi već godinama, mesecima ne dolazi na skupštinu, ima iste prihode kao ja, s tim što nema rashode, ne dolazi. Pa dobro, ja čuo sam tamo ipak restoran džabe, sve... No ne, restoran je menza, ja u njemu nisam bio 2 godine. Interesantno je bilo kad su nas napali, na naslovne strane mi izašao Šešelj, Čanak, ja i ne znam ko još, a svi smo bili pomalo debeljuci, ali niko od nas ne koristi usluge te menze. A napadnuti ste kao... Pa najviše koriste novinari. Čekaj, novinari koriste, dođu pre nas i onda napadnu. Dok sam išao tamo, znači, novinari dođu pre nas, uzmu ono što valja. Pa slikaju račun. A za političare šta ostane? Za nas, kad je pauza, šta ostane i onda još pišu o tome kako je jeftino. Šta rade seljaci sada? Da li spavaju zimskim snom? Otprilike većina je zabrinuta zbog toga što je bila sušna jesen. Pšenica nije nikla kako je trebala. Dakle, ona nije u kondiciji kad je mogla da podnese one mrazeve. Bila je neka kad je dobila vlagu u fazi klijanja i to je ono zbog čega sam ja i lično zabrinut, a više nego zbog šetnje u Beogradu. Čekaj, brinete... Pšenica i ta suša, jesenja ta... Jesenja suša je bila takva da je pšenica veoma slabo nikla. U mnogim predelima je do klijanja došlo tek u decembru mesecu i onda je bilo ovih žestokih mrazeva, tako da ona bila u tom trenutku izgubila snežni pokrivač i zbog toga je, zbog slabe kondicije, veoma je teško podnela te mrazeve. Vidjet ćemo sada kad dođe do otopljenja, da li će doći do definitivno unicanja te pšenice ili ćemo morati da to preorem. Evo, recimo, 2017. bila suša, to se osetilo na državnim prihodima, 2018. bila rodna godina. Zavisi sve od neba kako će roditi.
Dobro, Bog je u poljoprivredi. Jedino... Bog je u poljoprivredi... Jedino rađa uvek onima ko se bavi politikom. Znači, vama je svaka godina i kad si na vlasti i kad si protiv vlasti, vama je uvek rodna i plodna. Zavisi ukoliko javne poslove pretvorite u privatne. Dakle, ja nisam od tih da... Mislim, ono, još 2000. godine... Je tebi neko nudio neku kombinaciju? 2000. godine, kad sam bio najsmešniji, razumeš, ono, kao, kao vidio ovog poslanika, kako je smešan, ja sam jedini, čini mi se, u dosu koji je napravio dve fabrike. Odnosno, omogućio da se napravi dve fabrike u Inđiji, da se napravi industrijska zona i tako dalje. Koliko se sećam, a ko je zaslužen? A verujem da se i ti sećaš. Ti ili Ješi. Napraviti, omogućiti da neko napravi fabriku cigareta u Inđiji koja je tada bila mala sredina je bio veliki uspeh. Za mene kao neko ko je trebao da stvori političke uslove i da obezbedi lokaciju, za mene je to bio izuzetan uspeh. Jer mi smo u toku 90. godina u Inđiji dobili 50% novog stanovništva, dakle bili bi u velikom problemu, iz Krajine i tako dalje. Veoma vrednog stanovništva, stanovništva bez posla. Ali ljudi misle da se ti šališ, da ti ne radiš ozbiljno. Molim? Pa to možda to tako spolja izgleda. Političari su previše ozbiljni na televiziji, a veoma neozbiljni ispod ovako. A kod vas je situacija obrnuta? Evo, taj Ješić je bio ozbiljan, sad nađete tu negde u novinama. Dug opštine Inđija, deo duga opštine Inđija za halvu koja je trebala biti gotova 2009. koja nikad nije završena. Tamo su demokrati vladali do 2016. godine. Dug koji je sada dospeo, deo duga od Montere, recimo 261 milion, što je negde četvrtina inđijskog budžeta. Dakle, taj sad dug treba platiti, to je onaj što je bio ozbiljan, perspektivan i tako dalje. Ostavi dug u Inđiji u ukupnom iznosu od 2600 miliona. 2007. sam ja u Inđiji smenjen u zgradi uprave voda. Znači, ja sam jedini koji je smenjen u zgradi uprave voda. Kako? Zašto u vodo? A pošto nisu imali kvorum, onda su morali negde da sakriju. A pošto je sedište Demokratske stranke bilo u upravi vodovoda, dakle, to je spajanje partijskih i javnih ovlašćenja. Ko je tebe smenio? Vodovod? Smenili su me deo odbornika u zgradi uprave vodovoda bez kvoruma 2007. godine. Ministar za lokalnu samoupravu je to rekao da je to u redu. Pošto je rekao da je u redu, tužilac je rekao u redu, jer to je bio sud njihove partije. Ja lepo kupim olovke i ode kući. Dug Inđije u tom trenutku bio 50 miliona. Dug Inđije je 2016. To je u dinari. 8-9 godina kasnije bio 2600 miliona. Znači, 50 puta više. Iako iza mene ostala gotovo kompletna infrastruktura za industrijsku zonu, 2-3 velike investicije, od onog što on doveo su većinom zagađivač, prerada akumulatora, prerada klaničnog otpada, zbog čega ćemo tek videti koliko će ova država platiti zbog egzibicije koja se zvala Energozelena u Inđiji. Bićete iznenađeni, to će po meni biti neka velika suma. Šta? Da, mi koji smo bili neozbiljni, mi smo nešto uradili, izgradili, ovi što su došli iza nas su bili nikakvi, sad bi oni lepo da se vrate. Evo i Putina, oni su protiv, prvo Vučić nije dobio odlikovanje, onda ga je dobio, pa to odlikovanje puno ne vredi, a onda kažu pravi se kontramiting i sad neko Putin nekom da odlikovanje, a nekog Tači pohvali na Savetu bezbednosti, oni su dobili zahvalnicu od Tačija. Predsjednik Republike sadašnje je dobio od Putina. Mada ja ne verujem da će neko nama spolja rešiti naše probleme, možda će nam pomoći Rusija, ja verujem u to, ali energija za promene, odnosno za rješavanje problema nama samima. Ne verujem da će bilo ko nama... Kakva je ta energija koju ti vidiš na protestu? Ona postoji, ne, energija, ja kažem energija u nama samima. A je bi ti smeo da se pojaviš na toj opozicijini? Naravno, ali... Je bi smio da prođeš i bi teli ličeo? Ne bi želeo, znate zašto. To bi bilo ocenjeno kao neka vrsta provokacije. Ja nisam od onih koji provocira bilo koga. Ja nisam Olja Bećković da dođem na skup posvećen Aleksandru Vučiću prilikom polaganja zakletve, gde je negde 20 ovih ljudi SNS-a obezbeđivalo, stalo oko nje da obezbedi od eventualnih provokacije itd. Ja nisam onaj koji će da provocira skupove koji su drugi legalno zakazali, ali nemam tu vrstu hrabrosti. Hrabrost je vrlina koja se nalazi između kukavičluka i preterane smelosti. Dakle, niti sam preterano smeo, niti sam kukavica, smeo bi da dođem, ali ne bih želeo da ih provociram. Mislim da na tim skupovima se ništa ne dešava. Mislim da ovaj skup koji oni zovu kontramiting, da je takav skup već bio jednom za doček Putina, ako sećate, bila je neka vojna parada, bilo više desetina hiljada ljudi. Ja sam tada video i zastavu Dveri. Vidim sada ovaj nesrećnik iz Dveri, ono obaveštava Putina kako je to. Kako gledaš ti to na to otvoreno pismo?
Vladimiru Putinu? A meni je to smešno, znate. Ja to gledam, taj čovjek konvertit, on je iz komunizma prešao u jaku crkvenu neku organizaciju, iskoristio je crkvu da osnuje stranku, iskoristio Hilandar da dobije pare, zakleo se na Trojeručicu da će da neće formirati stranku, da će formirati porodičnu organizaciju, slagao na, i sad ga ja zovem Sveti Boškić, levoručica. Šta on tebi kaže kad te vidi u paranoju? Da mi majku i tako. Čekaj, tebe psuju... To je u tom nivou. Čekaj, tebe psuju otvoreno... Ne, to je kao zveri... Oni se ponašaju, ja to kad vidim, ne znam da li je to opozicija ili to neki zverinjak. Čekaj, oni ujeda ako stigne tebe? Bukvalno ne ujedaju, ali to je takvo lupanje od klupe, to je takva galama, okretanje leđa, izlazak iza da trčanje, da nešto im se ne dopada. Ali vi ste narodni poslanici, narod to misli da vi prenosite ono što narod misli, želi i osjeća i koje su njihove potrebe. Dobro, ranije je bio priča da vi napadate jedan drugog u parlament dok je direktan prenos, onda sednete... Znate šta, u politici ne dobiješ samo ono što ti hoćeš, često dobiješ i ono što nećeš, neko što drugi želi. Dakle, ranije su politika je ono čudna veština, u politici nije bitno šta si rekao, šta si prećutao. I popili piće u fojejima. Ma ne pustite piće, više toga ne. Srbija je previše ozbiljna stvar da se mi bavili piće. Sad je mržnja otvorena, znači i pred kamerama. I ne, njihova mržnja je takve vrste... Šta vam Dučić rekao? Naša mržnja škodi nama, a ne našim protivnicima. I to je moj savjet njima. Ta količina mržnje koju oni ispoljavaju. Ja nikog ne mrzim. Ja sam pomalo duhovit. Govorim jednostavno. Teško je govoriti jednostavno. Teško je govoriti jednostavno. Kako oni to... Kad se našao iš takvu? Kako oni reaguju? Veoma ružno. Nije za opisivanje. Ne vidi kamera, sve je veoma ružno. Mislim, od bivšeg premijera šta sam ja doživao, šta sam doživao. Šta je tebi Zoran Živković rekao? Sve i svašta. Nije za kameru, mislim, nije za javu. On se prema tebi ponoši kao da si neka životinja, kao da nisi živo biće, kao da... Pa ja se prema njemu ponašam sa uvažavanjem. Dakle, govorim sve što on uradio svoje političke karijere. Čekaj, vi ste zajedno bili... Ja bih volio da nije uradio. Vi ste zajedno bili u DOS-u. Da, vi ste bili vladajuća koalicija. Da, mi smo se bunili, recimo, u to vreme smo se bunili da se priznaju, a svakako si ti bio na našoj strani, mi smo se bunili da se priznaju rezultati izbora. Mi smo tražili izbore. Mi smo izlazili na proteste da tražimo izbore. To je bio cilj. A ovi izlaze na proteste da neće izbore. Oni sad govore, recimo, o vladavini prava, a traže da na vlast dođu bez izbora, da nas slome, streljaju. Pričaju da smo mi fašisti. Oni bi nas malo streljali, silovali, ubili, vešali. Pa onda Đorđe Vukadinović kaže ne treba nas vešati na Terazima, tu se vešaju rodoljubi, nas treba vešati na nekom drugom mjestu. Na Skrovitom. Ali to govore predsjednici opozicije koji se nalaze na protestima. Šta govore građani koji su tu? Vrste, to je Tesla opisao ovako. Izvinjavam se što vas prekidam, da mi ne ode misao negdje, pa moram da je hvatam. Otprilike Tesla to pisao prema Hrvatima i Srbima. Znači, njihova mržnja je takve prirode kad bi se pretvorila u električnu energiju. Ja mislim da bi obasjali ne samo Srbiju, celu bivšu Jugoslaviju, dakle imali bi energije na pretek. Kad bi se glupost izvozila, ja mislim da bi oni bili glavni izvozni proizvod, a kad bi se plaćao porez na njihovo mišljenje, ja mislim da bi bili oslobođeni. Oni bi bili oslobođeni poreza. Dakle, ja verujem da Srbiju niko ne može srušiti iz polja ako im ovi nesrećnici ne pokušaju da pomognu iznutra. Ja razumem te političke razlike, ali ne razumem da se od takvih razlika prave podele. Dakle, ja ne mislim da su oni svi loši deo društva. O njihovim vođama mislim sve najgore. Same cifre pokazuju koliko su zemlju unizili, ponizili, koliko su u glibu uvukli. Sada bi zbog svojih ličnih onih da javne poslove, jel tako mi, tako se zaklinju, tako mi Đilasa i njegovi 500 miliona, tako se zaklinju sad na ovo kao idemo svi za 500 miliona novih Đilasovih i tako dalje. Mislim da su im privatni interesi iznad javnih i to je veoma loše, to je još opisivo Platon i tako dalje. Da takve ljude ni slučajno ne treba stavljati, jer njima vladaju nagoni, nasilni, bogatstvo. Više ti citiraš velikane poput Platona nego ovi opozicionari koji su k tobože... Pa treba to znati, treba malo čitati, a oni misle da su elita sami po sebi. Pa čekaj, oni su elita, ne citi... Pobediti protivnika bez borbe. Ko je rekao? Ajde, ti si ovako malo jači od njih, pa da vidimo. Ko je to? Znate ko si? Suncu. Kaže, prijatelja drži blizu, ne prijatelja još bliže.
Dakle, ima i te taktike koliko ja vidim kod predsjednika. On je dao svima šansu, veoma pažljivo ih posmatra. Dakle, želi da smanji broj protivnika, želi da im pokaže šansu. I mnogi od bivših pripadnika DOS-a Demokratske stranke su prešli na stranu onoga ko ima energije i ko pokušava da reši problem. Dakle, ja ne verujem da je sve idealno kod svih nas. Ja to ne govorim. Ja ne govorim da nema zloupotrebe. Šta očekuješ od ta dva? I dalje da ih ima 10 puta manje. Šta ti očekuješ od ta dva mitinga u sredu i u četvrtu? Ja očekujem pre svega da ne bude provokacija. Mislim, žalosno ono što oni rade u Udovici. Evo, tu ima i neki na nekim naslovnim stranama. Ja sam naprosto zgađen, razumeš, onim što oni rade. Gledao sam prilog na RTS-u, onda sam još onako više bio zgađen. Da neko ko uopšte nije pitao Udovicu da li ona izašla na groblje taj dan ili nije, a jeste izašla, oni su snimili prilog. Oni su snimili prilog sledeće vrste kao prijatelji i porodice se okupile i onda vidite Tadića, Lutovca, Borka Stefanovića, Đilasa i tako dalje, ekipu koju ja nikad nisam video, a poznavao sam Olivera Ivanovića. Dakle, nikad nisam video ni blizu Olivera Ivanovića, ne posebno 2001. 2. 3. godine kad sam ja odlazio. Obično vidim Pelevića i nekog od radikala, kad su bili te krizni momenti oko prelaska iz Južne u Kosovsku Mitrovicu, nikog od njih nisam video. Sad vidim da pokušavaju politički da lešinare i da iskoriste žalost i tragediju. Ja nema žalost i tragedije, sjetite se onog helikoptera. Nema tragedije i žalosti koju oni nisu kao politički lešinari probali da iskoriste i politički unovče. Ja sam naprosto zgađen takvim njihovim ponašanjem. Nema bolesnog deteta koje ne pokušavaju da uvuku politiku i provuku kroz te blatnjave političke vode. Naprosto sam zgađen onim što oni rade, a još više zgađen RTS-om koji je ubacio zlobni komentar kako Udovica taj dan nije došao na grob. Mislim, ako je od RTS-a mnogo je, mislim da to... Kako im je ono Lutovac rekao, koga tako rado sad snimaju, kao vaše pravo da imate javnu kuću. Ja to nikad ne bih rekao za RTS, rekao je Lutovac i on je njima onako dobro došao. Recimo, žale se na izbore da nisu dobri izborni uslovi. Ja evo vas pitam, vi ste veoma upućen novinar, da li smo mi jedan izborni propis promenili koji se odnosio na izbore od 2012. do danas, od kad je došlo do promjena vlasti. Nijedan nije promenjen. Dakle, izbori, ako budu, održavat će se. Oni od izbora beže kao đavo od krsta. Dakle, nijedan izborni uslov nije promenjen i svi izbori koje se dese održavaju se po njihovim pravilima, a RTS, u kome država ima neku svoju ulogu, RTS je kuća u kojoj kadrovski sastav nije menjan u odnosu na onaj koji su oni ostavili. I sad ja pitam vas i sve gledalce, kakve oni to izborne uslove traže kad nisu zadovoljni izbornim uslovima koje su oni ostavili iza sebe kada su bili vlasti? Nije promijenjeno ništa. Oni su to... A ja onda ne znam kakvi su to izborni uslovi koji traže, zašto su to nepravedni izborni uslovi, zašto oni se zalažu za vladavinu prava, nekog bi streljali, ubili i tako dalje. Koja je to sloboda medija kad traže se zabrani vaša televizija? Koja je to sloboda medija kad traže se zabrani televizija Pink, u kojoj je, recimo, reality emitovao Draga Đilas na 3 Pinkova programa, onda mu Pink bio dobar. Kad mu se punio džep, kad je grad išao u minus, njegova firma je išla u prihod od 500 miliona evra, onda mu je ta televizija i tekako bila dobra da emituje svoje reality. Sad je on protiv reality, iako on prvi koji je uveo reality u Republiku Srbije. Oni su veoma čudna družina, dakle, Boško Obradović koji je bio protiv LGBT, sad maršira protiv LGBT, ispod LGBT zastave, on koji je navodno bio protiv komunizma, odjedno maršira ispod nekih zastava, proleteri svih zemalja, uozbiljite se jer ujedinite se, ne mogu sada setiti. Dakle, vrlo neverovatna družina i moja preporuka građanima za koje mislim da su bolji deo društva, običnim ljudima, radnicima, seljacima koji se bore sa računima, koji se bore za školu i decu i tako da sa indignacijom gledaju na tu družinu koja subotom, sad su čak i promenili dan, koja subotom maršira onako dobro obuvena, dobro obučena, sita i napita, želeći pre svega da dopune svoje neverovatne budžete na svojim privatnim računima ovdje u inostranstvu. Da vas podsjetim da po međunarodnim organizacijama u prvih 10 godina vlasti Demokratske stranke i ostalih satelita da je zemlji iznešeno 51 milijarda dolara. Hvala puno. Nadam se da će jednog dana se vratiti.
Hvala i moj zaključak je generalni da građani pokušaju da tolerantno gledaju i njihov protest, a da sa oduševljanjem dočekaju jednog od vodećih državnika. Ja bih volio da i Trump dođe, lično bi učestvovao čak i u dočeku onih koji pokušavaju da nas ubede da je uranijum vitamin. Mi treba političari da napravimo političke uslove da se ova zemlja razvija. Želim građanima da kažem da nikako ne ulaze u konflikt i u neke bilo kakve sukobe sa njima, jer u sukobima samih sa sobom sigurno gubimo mi. Hvala najlepše. Hvala vam. Ovde je glas razuma. Ja ne znam šta ovi političari radi. Još nas dvojica dosadimo stranku. Odnosno, već imamo stranku, nećemo je kupovati. Dakle, ja već imam registrovanu stranku sa 10.000 potpisa. Nisam Borko Stefanović da se švercujem kao najvladina organizacija ili Janko Veselinović. Dakle, gospodine Mariću, vi ste uvek dobrodošli. Ustupam vam moju stranku na vođenje, s obzirom da sam ja poslanik. Ja se nadam, neću da se bavim. Promenite ime, neka bude glas razuma. Hvala puno. Hvala vama.